Dobar dan, dragi đaci, i dobrodošli na naš poslednji online čas teorije muzike u okviru muzičke škole Vatroslav Lisinski. Kao što već znate, moje ime je Anita Savić i danas radimo još malo zadatke. Vi u ovom času nećete imati domaći, ali je jako bitno da dok radimo zajedno ove zadatke, vi prvo razmislite dobro i prosto odgovorite pre nego što ja budem dala rešenja. Da vidite da li nešto znate, kako vam idu ovi zadaci, da li treba nešto još da provežbate, da naučite. Ja se nadam da nema potrebe da nešto novo naučite, jer do sada smo toliko puta ponavljali. Znači, prosto da vidite šta vam ide bolje, šta vam možda ide malo lošije i na šta treba da obratite pažnju. Znači, moj savjet je recimo sada da pritisnete pauzu i dobro, onda razmislite šta imaju ove lestvice od preznaka i onda mi to uradimo zajedno. Ako vam je lakše, možete i da pišete i onda prosto da proverite da li ste to tačno uradili. Znači, nemojte samo gledati i pasivno gledati ovaj čas, nego potrudite se da aktivno učestvujete jer je jako bitno da se spremite dobro za ovaj završni test iz teorije muzike. Krećemo. Šta E-dur ima od preznaka? Mi znamo da E-dur, on se zove E, ne zove se S, da se zove S, onda bi imamo snizilice, znači E-dur nam ima povisilice i onda nam treba njegova vođica, da bi odredili koliko ima preznaka. Znači u E-duru vođica je dis i pišemo redom povisilice do dis. Fis, cis, gis, dis, jer nam ide ono pravilo, posljednja povisilica je vođica tog dura. C-mol, najlakše je da odmah izračunamo njegovu paralelu, to je mala terca naviše. Od C mala terca nam je S, pošto je do mi velika terca, znači mala terca je S, u pitanju je znači onda S-dur, a pravilo za durske lestvice sa snizilicama B, S, As, S nam je pretposlednja snizilica i to je zapravo ime tog dura. Znači, ako je C-mol, S-dur je paralela, znači pretposlednja snizilica je ime tog dura. Idemo dalje. H-mol, opet tražimo njegovu paralelu, mala terca naviše. Mala terca od H nam je D, znači D-dur i znamo da nam je vođica za D cis, redom pišemo, fis, cis i cis nam je vođica za D-dur. I poslednji primjer B-dur, znači pretposlednja snizilica je ime tog dura, B i S, pretposlednja snizilica je ime tog dura, što znači da B-dur ima B i S. Eto. To vam je, da kažem, najlakši način kako možete ovo da uradite. Ako ste navikli da posmatrate i da u glavi imate kvintni krug, to je isto odličan način da ovo uradite. Znači, prosto nađite ono što je vama lakše i brže. Idemo na drugi zadatak. Treba da napišemo tonove sledećih lestvica. Evo ga, S-dur je u pitanju, znamo da ima snizilice i rekli smo pretposlednja snizilica je ime tog dura. B, S, As. Evo nam je S, pretposlednja snizilica, ime tog dura. Dobro. Znači, kad pišemo durske lestvice, obavezno preznake pišemo na početku i ispišemo lepo dursku lestvicu. Tonove mi, fa, sol, la, si, do, re, mi. I ono što treba da obeležimo jeste, što inače uvek obeležavamo, stepene, onda polustepene. U svakoj durskoj lestvici polustepeni su između 3. i 4. i 7. i 1. i možemo da obeležimo tetrahorde. Tako je. I ovde dole treba da napišemo D-mol harmonski. Vodimo računa, bas ključ je u pitanju. To sam vam i do sada više puta rekla. Nekako nismo možda toliko navikli, ali sigurno do sad ste imali tako primjere da napišete u bas ključu. Znači, vodite računa, imate vremena da lepo pogledate na zadatku da li je violinski ili bas ključ. Znači, D-mol harmonski. D-mol, njegova paralela mala terca najviše je F-dur.
F-dur ima B, što znači da i D-mol ima snizilicu B. Vodite računa kako se pišu snizilice u bas ključu. I pišemo D-mol, re, mi, fa, sol, la, si, do i re. Dobro, ovo do nije baš najsjajnije, ali ajde popravit ćemo. Si, do i re. Tako je. I ono što treba da znamo, da u harmonskom molu nam se povišava koji stupanj? 7. stupanj. Znači, obavezno dole ispišemo stupnjeve. Ajde, ja ću sada 5., 6., 7., 1. Povišava se 7. stupanj. Kad povišavamo stupnjeve ili u melodijskom ili u harmonskom, vodimo računa, ako smo povisili cis, da slučajno ovde nešto nemamo od preznaka. Mislim, ako je sniženo, onda će ovde biti razrešenica. Znači, prosto pogledajte još jednom. I onda znamo da su nam polustepeni u harmonskom molu između 2. i 3., 5. i 6. i 7. i 1. A između 6. i 7. imamo stepen i po. Obeležimo tetrahorde. Kako god ste navikli, neko piše dole tetrahorde, neko gore, to je zaista nebitno. Znači, kad pišete lestvice, obeležite sve šta treba. Kad su u pitanju molske lestvice, znači na početku obeležimo prvo ovaj predznak koji pripada i duru i molu, a zatim u toku obeležite ako je harmonski povišen 7., a ako je melodijski povišen 6. i 7. Znači u toku. Eto. Tako da to vam je ovaj zadatak. Idemo na 3. zajedno. Znači, kao što sam i rekla na početku, vi možete sami ovo da uradite i onda samo da, kako ja budem pričala, iskontrolišete da li ste ovo dobro uradili ili niste i na što treba da obratite pažnju. U ovom zadatku treba da odredimo tip sledećih tetrahorda. Znači, ovde obeležimo stepene i polustepene i napišemo kakav je ovo tetrahord. GA nam je stepen, AB nam je polustepen i BC nam je stepen. Koji nam je ovo tetrahord u pitanju? U pitanju je molski tetrahord i vi ovde napišete molski. Znači, da se podsjetimo. Ajmo sada. Znači, durski tetrahord je stepen, stepen, polustepen. Molski tetrahord je stepen, polustepen, stepen. Frigijski tetrahord je polustepen, stepen, stepen. Harmonski tetrahord je polustepen, stepen i po, polustepen. Tako da sigurna sam da to već imate u vašim sveskama, ali prosto evo sad smo obnovili. I imamo sledeći primer. GA nam je stepen, AH nam je stepen i HC nam je polustepen i to nam je durski tetrahord. Eto. Idemo na 4. zadatak. Kaže, napiši intervale od sledećih tonova naviše. Vodimo računa, znači naviše, jer najčešće iza toga sledi zadatak gde treba da uradite naniže. Znači, prosto lepo pročitajte zadatke da se ne bi nešto zbunili, da ne bi nešto pogrešno radili. Prvo što radimo jeste da odredimo te intervale, da napišemo note bez preznaka, znači od fa, terca nam je la, od la, seksta nam je fa, kvinta od si je fa, sekunda mi fa, kvarta sol do i sekunda re mi. Znači, prvo smo pogledali brojeve i u odnosu na to izgradili ove intervale. Za terce treba da znamo koje su velike terce, a to su do, mi, fa, la, sol, si. Evo je ovde fa, la, inače velika terca, ali pošto je donji ton povišen, znači da se on približio gornjem tonu i ovo je mala terca i tu ne treba dodavati ništa od preznaka. Zatim, mala seksta, u obrtaju treba nam velika terca. Kakva je inače fa, la, terca? Malo pre smo rekli, do, mi, fa, la, sol, si su velike terce, znači fa, la je velika terca, što znači u obrtaju nam je ovo mala seksta, ni ovde ništa ne treba dodavati. Ajmo sad, čista kvinta od B. Znači da se setimo,
Sve su čiste kvinte, osim si, fa, jedina je umanjena kvinta, znači sve ostale su čiste. Ako je inače si, fa, umanjena kvinta, a mi smo, i vidimo ovde da nam je ton si snižen, B, znači sad se ton si udaljio od ovog tona gornjeg i zapravo mi smo sad povećali interval, što znači da jeste ovo čista kvinta. Znači, B, F nam je čista kvinta, zato što inače si, fa umanjena, mi smo trebali da je povećamo i ona je povećana zato što je donji ton snižen, odnosno sad je on udaljen od gornjeg tona i povećan je. Ajmo dalje. Velika sekunda. Kakva nam je inače sekunda mi, fa? Ako se setimo koje su nam male sekunde, znamo da su to mi, fa i si, do, sve ostale su velike, znači mi, fa nam je mala sekunda i ovde ne treba ništa da dodajemo. Vidite kako ovde prosto nismo imali taj primjer da dodajemo ništa od preznaka, ali nema veze, možda će na tom testu biti negde nešto da se doda, znači obratite pažnju. Evo nam sad dalje, čista kvarta. Čista kvarta od GIS. Ako se setimo, sve su kvarte čiste, osim fa, si prekomerne. Znači ovo su nam tonovi sol, do, i pošto je inače sol, do čista kvarta, kako smo rekli, ako je jedan ton povišen, da bi ostalo čisto, isti interval, moramo da povisimo i drugi ton. Znači, ako znamo da nam je sol, do čista kvarta i povišeno oba tona sol, do će ostati isto čista kvarta. Ili snižena oba tona, opet ostaje ista veličina intervala. I mala sekunda od tona D, ajmo sad da se setimo, znači što smo rekli, male sekunde su mi, fa, si, do, a ovo nam je onda re, mi, velika sekunda, što znači treba da snizimo mi da bi smanjili ovaj interval i ovaj zadatak smo uradili kako treba. Idemo dalje. Na 5. zadatak sada gradimo intervale naniže. Znači prvo ispisujemo tonove, mala terca, to je terca od do je la, seksta od mi je sol, kvarta si, fa, sekunda do, si, septima, fa, sol i sekunda, mi, re. Ajmo sad. Opet terce, do, la. Kakva nam je inače terca, la, do? To nam je mala terca. Ništa ne treba da dodajemo dalje. Mi, sol. Znači uvek sekste i septime posmatramo u obrtaju. Znači ako nam treba mala seksta, nama u obrtaju naviše sada, kontra, treba velika terca. Kakva je terca mi, sol? Mi, sol nam je mala, nama treba velika, što znači da ovo gis, jel tako, treba da povisimo, to je g treba da povisimo u gis da bi bila velika terca i onda mi to u obrtaju pišemo ovde gis i dobili smo malu sekstu. Dobro. Čista kvarta, šta smo rekli za kvartu? Jedina prekomerna nam je fa, si, tako je, i sad ovde nam je to prekomerna, a nama treba čista. Vodimo računa da zadati ton ne diramo, ne snižavamo, ne povišavamo, već samo ovaj ton koji smo mi napisali. Znači, ako je ovo prekomerna kvarta, mi nju treba da napravimo čistu, treba da je smanjimo. Smanjit ćemo tako što ćemo da donji ton povisimo i približit ćemo ga gornjem tonu. Znači, setite se ono prstima kako sam vam objašnjavala, znači kaži prst je gore, palac je dole, znači palac ton fa, kad povisimo on ide na gore i približava se tonu si i sad smo dobili čistu kvartu. Velika sekunda naniže od C, znači HC nam je kakva sekunda, si, do, znači to nam je kao što znamo mala sekunda, nama treba velika i mi moramo da odaljimo ovaj ton, da ga snizimo da bi ovo postala velika sekunda. Znači vodimo računa koji ton povišavamo ili snižavamo, znači ne zadati, nego onaj što smo mi drugi dopisali. Zatim, mala sekunda, mala septima, jel tako? U obrtaju šta nam treba? Rekli smo uvek kontra, velika sekunda. Kakva je sekunda fa, sol?
Fa, sol jeste velika sekunda, što znači da u obrtaju jeste mala septima, ne treba ništa dodavati. I na kraju mala sekunda od S, da vidimo kakva je inače sekunda re, mi. Re, mi nam je inače velika sekunda, zato što su male mi, fa, si, do, znači velika sekunda re, mi, ali je mi sniženo, jel tako? I zapravo to jeste ta mala sekunda i tu ne treba onda ništa dirati i uradili smo ovaj 5. zadatak kako treba. Ajmo sad da imenujemo sledeće intervale. Znači prvo, kao što sam vam rekla, pišemo brojeve. Znači sol, la, si, ako treba računajte na prste ili prekontrolišite, mada ja mislim da vi sve to već znate. Od re do, to nam je septima, fa, sol je sekunda, sol, mi nam je seksta, re, sol nam je kvarta i fa, la nam je terca. Tako je. Ako vam je lakše u ovom zadatku kad treba da imenujete sledeće intervale, vi razmišljajte o tim tonovima prvo kao da nemaju povisilice i snizilice, a zatim razmišljamo o tome da li imaju neku snizilicu i onda da li se on smanjio ili se povećao. Kako je inače terca sol, si? Sol, si nam je velika, ali pošto je gornji ton snižen, si nam se približio tonu sol, znači ovo nam je mala terca. Re, do, septimu, kao što smo rekli, posmatramo kao sekundu. Kakva je sekunda? Do, re. Do, re nam je velika sekunda, što znači da će ovo u obrtaju biti mala septima. Ajmo dalje. Fa, sol. Kakva je inače sekunda fa, sol? Fa, sol nam je velika sekunda, ali pošto je fa povišeno, približeno je tonu sol, to nam je sada mala sekunda. Zatim seksta, u obrtaju nam treba terca. Kakva je terca mi, sol? Mi, sol nam je, kao što znamo, mala terca, što znači da ovo u obrtaju jeste velika seksta. Zatim, re, sol nam je kakva kvarta? Sve su kvarte čiste, osim fa, si prekomerne. Znači, re, sol, de, ge nam je čista kvarta. Dobro. I na kraju imamo fa, la. Kakva je inače terca fa, la? Do, mi, fa, la, sol, si su velike, znači fa, la je velika, ali imamo fis, a, znači povišen donji ton, što znači da se on približio gornjem tonu i ovo nam je sada mala terca. Imamo još 3 zadatka do kraja. 7. zadatak, napiši navedene akorde na zadatim tonovima naviše. Znači prvo pišemo šifru, kvintakord, znači treba nam terca i kvinta, fa, la, do, zatim kvart, sekstakord, kvarta i seksta, la, re, fa, zatim sekstakord. Vodimo računa da pročitamo, znači naviše, prosto da slučajno nešto ne pogrešimo. Znači od si, sekstakord, terca i seksta, si, re, sol i od mi kvintakord mi, sol, si. Evo. Znači ono što je jako bitno da se podsjetite jesu durski i molski kvintakordi, sekstakordi i kvart sekstakordi. Dobro, ajmo sad. Molski kvintakord nam se gradi od male terce i čiste kvinte ili možemo da kažemo mala terca i velika terca. Kako god ste vi navikli, nebitno je, samo je bitno da uradimo ovaj zadatak kako treba. Fis, a. Kakva je inače terca fala? Fala je velika, ali pošto je fis povišen i približen na onom drugom tonu, to je sada mala terca. To nam i zapravo treba. A kakva je ova gornja terca AC? AC nam je la, do, mala, nama treba velika, znači moramo da povisimo taj poslednji ton i ovaj molski kvintakord će glasiti fis, a, cis, znači dobili smo malu tercu i veliku tercu ili malu tercu i ako pogledamo fis, cis nam je čista kvinta. Idemo dalje. Durski kvart sekstakord nam se gradi od čiste kvarte i velike sekste
ili čista kvarta i na kraju velika terca. Dobro. Ajmo sada. Znači, da li je la, re, de, a, de čista kvarta? Jeste, to nam i treba. A da vidimo kakva je terca re, fa na kraju. Re, fa je mala terca, nama treba velika. Znači, čista kvarta i velika terca, ili rekli smo čista kvarta i kakva seksta? Velika seksta. U obrtaju mala terca, što znači a, fis, evo je mala terca i u obrtaju to jeste velika seksta. Idemo na molski sekstakord. Molski sekstakord nam se gradi od velike terce, jel tako? Pošto smo rekli da nam je to onaj kontraš, znači velika terca i čista kvarta, ili velika terca i velika seksta. Ajmo da vidimo kakva je inače terca si, re bez predznaka. Si, re nam je mala, ali pošto je si sniženo, taj ton je otišao naniže i sad je on udaljen od tona D i to nam je sada velika terca, što nama zapravo i treba. Znači, BD nam je velika terca, a kakva nam je kvarta DG, nama treba čista, DG nam je čista kvarta i tu ne treba ništa dirati. Znači, molski sekstakord se gradi od velike terce i čiste kvarte, ili rekli smo velike terce i velike sekste, u obrtaju to nam je mala terca, evo nam, znači GB nam je mala terca i u obrtaju to je velika seksta. Dobro, i durski kvintakord, rekli smo, znači on nam se gradi od velike terce i male terce ili velike terce i čiste kvinte. Kakva nam je inače terca mi, sol? Mi, sol nam je mala, nama treba velika, znači sol mora da povisimo. I da vidimo dalje, sol, si nam je inače velika terca, ali sol je povišeno, što je super i nama treba sada gore mala terca i to jeste mala terca. Gis, ha jeste mala terca. Znači, e, gis, ha je durski kvintakord koji se gradi od velike i male terce, jel tako? Ili od velike terce i čiste kvinte. Idemo na 8. zadatak i ovdje kaže da treba da napišemo akorde na glavnim stupnjevima e-mola, ali vodimo računa, znači treba nam e-mol harmonski i treba da označimo stupnjeve. Mi znamo da su nam glavni stupnjevi 1., 4., 5., to možete recimo prvo da uradite i onda da napišemo te tonove u e-molu. Znači razmišljamo o e-molu, šta e-mol ima od predznaka. E-mol, njegova paralela mala terca naviše, G-dur, a G-dur, šta je vođica u G-duru? To je fis, što znači da G-dur ima fis. Znači, posljednja povisilica je vođica tog dura. Znači, E-mol ima fis. Ali kasnije vodimo računa, treba nam i taj povišen 7. stupanj. Znači, prvo da napišemo tonove, znači tonika, subdominanta i dominanta. U E-molu, znači mi nam je tonika, 1. stupanj, la nam je 4. i si nam je 5. Dobro. Ispišemo trozvuke, akorde. Mi, sol, si. La, do, mi. Si, re, fa. Je li tako? To inače pevamo uvek u kadenciji. Znači trozvuk tonike, subdominante i dominante. I idemo sad, rekli smo da e-mol od predznaka kao i G-dur njegova paralela ima fis. Gde ovdje imamo ton fa? U ova 3 trozvuka imamo ga na 5. stupnju, je li tako, kao posljednji ton trozvuka fis. Dodamo to pod obavezno. I šta treba još da dodamo? Pošto nam je harmonski mol u pitanju, treba nam povišen 7. stupanj. Šta nam je povišen 7. stupanj u e-molu? Šta je vođica za e? To nam je ton dis. Dodamo i dis gde imamo, a to je ovdje opet na 5. stupnju. Evo ga dis. Znači ha, dis, fis nam glasi trozvuk na 5. stupnju. Trozvuk na 1. je e, g, h. Trozvuk na 4. je a, c, e.
Tako je. Ovdje ne piše da odredimo vrstu ovog akorda, ali možemo mi da napišemo. Znači E, G, H, to je mala terca i čista kvinta ili mala i velika terca, to nam je molski trozvuk, molski kvintakord, zatim A, C, E i to nam je molski kvintakord i H, dis, fis, to nam je sada durski kvintakord jer se on gradi od velike i male terce ili velike terce i čiste kvinte. I idemo na posljednji zadatak. U zadatim tonalitetima sagradi navedene akorde. Evo nam četvorozvuci tu su u pitanju, znači kao što smo rekli, moramo da razmišljamo gde nam se, od kog u stvari stupnja nam se grade ovi septakordi i njegovi obrtaji. Ovdje su oni poređani po redu, ali kao što sam i rekla, znači možete sa strane napisati negdje sebi podsjetnik, znači dominantni septakord se gradi od 5. stupnja, pa njegov prvi obrtaj kvint sekstakord od 7. pa terc kvartakord se gradi od, šta smo rekli, 2. i sekundakord od 4. Ili možete sa strane ovdje da napišete, možda će vam to biti još lakše, znači septakord od 5. kvint sekstakord od 7. terc kvartakord od 2. i sekundakord od 4. Ajmo sada da još uradimo ovaj zadatak. Znači u A duru nama treba dominantni septakord, znači dominantni septakord gradimo od 5. stupnja od dominante. U A duru dominanta nam je la, si, do, re, mi, znači ton E, vodimo računa, ako bi bio A s dur, onda bi bio ton S, znači vodimo računa šta ima od preznaka. A dur, znači vođica za A nam je gis, A dur ima fis, cis, gis. Ispišemo tonove. Mi, sol, si, re. Dobro. I da vidimo sada, rekli smo da A dur ima fis, cis i gis. U ovom akordu imamo samo ton gis, nemamo fis i cis, dodate povisilice koje ima ovaj tonalitet i onda samo možemo još da proverimo, znači mali durski septakord ili dominantni septakord nam se gradi od durskog kvintakorda i na kraju imamo malu tercu ili od durskog kvintakorda i kakve septime? Male septime zato što se zove i mali durski septakord. I onda smo ga uradili kako treba. Znači, možete proveriti da li ste ga izgradili kako treba, a možete i, na primjer, računati, to jest misliti na taj tonalitet, što mislim da vam je mnogo lakše, a onda posle toga da prekontrolišete od čega se on zaista gradi. Od kojih intervala. Idemo na ovaj drugi primjer. Dominantni kvint sekstakord. Znači, on se gradi od kvintakorda i sekste. U H-molu šta nam je 7. stupanj, šta nam je vođica? Vodimo računa. Kad piše ovako u molskim lestvicama, znači da ne zaboravimo vođicu. To nam je jako bitno. Znači vođica u molskim tonalitetima. Znači vođica pod obavezno. U H-molu vođica nam je šta? Ais. Idemo, gradimo od ais. Rekli smo kvintakord. Čekajte, ais. Da li ću uspjeti? Hoću. Znači, la, do, mi nam je kvintakord i seksta dole od la nam je fa. Znači, la, do, mi, fa, to nam je kvint sekstakord. Dobro. H-mol, možemo sad da računamo i šta H-mol ima od preznaka. Njegova paralela je D-dur, vođica za D je cis i D-dur ima fis i cis. Da li ovdje imamo fis i cis u ovom četvorozvuku? Imamo i fis i cis, dodamo cis, dodamo gore fis i mi smo napisali dominantni kvint sekstakord u H-molu, ais, cis, e, fis. Tako je. I možemo da proverimo, znači kvint sekstakord nam se gradi od kakvog kvintakorda? Od umanjenog kvintakorda ili dve male terce a i cis, cis e, znači to nam je taj umanjeni kvintakord i na kraju e, fis, velika sekunda. Idemo dalje na dominantni terc kvartakord.
On nam se gradi, jel tako? Gradimo ga od kog stupnja? Od drugog. F-dur nam je lestvica koja ima jednu snizilicu, ima snizilicu B. Šta je drugi stupanj u F-duru? U F-duru drugi stupanj nam je G. Terc kvartakord, treba nam terca. Onda treba nam kvarta od G, to je C. I na kraju nam treba E. Znači, terc kvartakord nam se gradi od terce, kvarte i ovog akorda sol, do, mi. Znači, sol, si, do, mi, to nam je terc kvartakord. I rekli smo, znači, gradili smo ga od drugog stupnja i rekli smo da F-dur od predznaka ima snizilicu B. Dodamo snizilicu B ako je ima ovde, a ima je u ovom akordu. Evo je snizilica B. I da se podsjetimo od čega nam se gradi terc kvartakord, od male terce, zatim velika sekunda BC i velika terca. Znači, mala terca, velika sekunda, velika terca. I posljednji četvorozvuk, posljednji inače obrtaj ovog dominantnog septakorda je sekundakord. Njega gradimo od četvrtog stupnja. U G-duru četvrti stupanj nam je sol, la, si, do. Sekundakord je poznat po tome što ima na početku sekundu i zatim akord re, fa, la. Znači sekunda na početku i onda akord. Dobro. G-dur od predznaka ima šta? G-dur, vođica je fis, znači G-dur ima samo fis od predznaka. Da li ovdje imamo ton fis u ovom akordu? Imamo ga, evo ga, fis. I da vidimo od čega nam se inače gradi ovaj dominantni sekundakord, od CD velike sekunde i D fis A durskog kvintakorda. Tako je. Ovim smo sada završili naš posljednji online čas i nadam se da vam je sve bilo jasno. Ja sam se trudila da vam što više puta ponavljam pravila, da prosto i vi koji niste sigurni da to savladate što bolje. Ja vam želim puno uspeha u ovom završnom testu. Želim vam da upišete škole koje vi želite, da se bavite onim što volite i želim vam puno uspeha u daljem vašem životu. Puno vas pozdravljam i nadam se da ste uživali. Doviđenja.